Ova nedelja je od 20. znači do 26. januara, odnosno svaka treća nedelja u januaru mesecu je posvećena prevenciji borbe protiv raka grlića materice. To ne znači da se mi protiv raka grlića materice borimo samo u toj nedelji, da samo tada o tome pričamo. Jednostavno to radimo kontinuirano tokom čitave godine. Ova nedelja znači posvećena prevenciji raka grlića materice, ona se obeležava u Evropska nedelja, znači obeležava se u čitavoj Evropi još od 2017. godine. Srbija se priključila obeležavanju ovog datuma. Zašto? Zato što znači rak grlića materice predstavlja veliki javno-zdravstveni problem. Odnosno, žene rak grlića materice žene obolevaju i umiraju, znači na visokom mestu i kad je obolevanje, i kad je umiranje kod žena znači u pitanju, rak grlića materice se uzima visoko mesto i upravo u Evropi uopšte, mislim, negde nalazimo kao zemlja na petom mestu i zbog toga se i mnoge aktivnosti sprovode, zbog toga se intenziviraju aktivnosti, priča se o tome, razvija se svest kod žena, šta je to rak grlića materice, kako dolazi do raka grlića materice i šta je ono najbitnije, šta one mogu da urade same da do nastanka ove bolesti ne dođe.